Dobro večer. Ovo je Crveni karton. Ja sam Svetislav Basar, a moj večerašnji gost je Milica Đurđević-Stamenkovski, predsjednica Srpskih zavetnika, doskora je postanica. Kako će se vam prihvatiti sada budućnost u kojoj nećete biti postanica? Pa, bila je i prošlost takva da ne vidim razlog da budućnost nešto tragičnije zamišljam. U svakom slučaju, politički život se ne odvija samo u parlamentu. To je jedan od poprišta gde možemo da se bavimo politikom, ali da sam smatrala da postoji samo parlament kao okvir za političko delovanje, drugačije bi izgledao i moj politički put. Politički život, imam je neka zdalja, u politici se ponajmanje odvija u parlamentu. Politika uopšte ima tu mnogo, kao u pozorištu, ima pripremnih razgovora, pregovora, režija, pa se onda to u parlamentu odigra ta scena, to je tako svugde, ne samo ovde. Htio sam jednu drugu stvar da vas pitam, a to pitam sve desničare koji gostuju u moje emisiji. Da li ste, kad ste se zainteresovali za politiku, a vidim da ste relativno rano, imali ikakve dileme da li nacionalna opcija ili liberalno-demokratska? Pa, interesovanje za politiku je kod mene se javilo dosta rano. Dakle, mogu čak da kažem i u detinjstvu. U određenim oblicima i elementima. I uvek sam se zanimala za tu našu nacionalnu stvar, za identitet našeg naroda, za najvažnije državne i nacionalne interese. I to se javilo pre svega kao jedan emotivni izraz prema zemlji. I smatram da nacionalizam, kada je podstaknut emocijom, on je ispravan i on je zdrav. A kada poprima obrise isključivo ideološkog stava, onda imamo te takozvane konvertite ili onda nacionalizam može biti ekstreman i ukoliko on je isključivo ideologija bez nekog emotivnog sentimenta iza svega toga, bez osjećanja iza svega toga, onda se dešava da određeni ljudi promene svoje stavove, svoje ubeđenja, koja se ispostave da nisu ni bila čvrsta uverenja, već određeni samo pokliči koji su se koristili u aktuelnim situacijama. Nisam imala tu dilemu zato što smatram da je to jedan deo domaćeg vaspitanja, odgoja svakako. I naravno, trudila sam se da upoznam i liberalizam i druge političke i teorije i ideologije i da na neki način i u njima možda pronađem nešto što je korisno stanovište za naše društvo. Nisam ih a priori odbacivala, ali i dalje stojim pri tome da je očuvanje nacionalne države veoma značajno za našu zemlju i ne vidim drugi put i mislim da to prosto nema alternativu. A zašto mislite da liberalno-demokratske politike ne bi radile na očuvanju države naše? Ja ne mislim da je demokratija suprotstavljena nacionalnoj državi, naprotiv. Mislim da nema nacionalne države bez demokratske države. Dakle, da se u temelju nacionalne države moraju pronaći prave demokratske vrednosti. Nisam sigurna da su današnji liberali na demokratskim principima. Oni su vrlo često, iako najviše govore o toleranciji, poprilično netolerantni, isključivi, skloni diskriminaciji, selektivnom tumačenju ljudskih prava, određenim grupama ih pridaju u neograničenoj količini, a dok s druge strane ne osvrću se kada su nečija druga ljudska prava ugrožena, najčešće kada su ugrožena ljudska prava našeg naroda. I zato prepoznajem tu jednu vrstu licemirja i neiskrenosti, jer ukoliko se vi zalažete za ljudska prava, vi morate biti, nema smeti imati dvostruke aršine. Dakle, ona su univerzalna i jednako važe za sve. Naravno, teško je biti tako pravedan i pravičan, ali tome treba u svakom slučaju težiti. Tako da bih pre demokratiju pripisala pozicijama na kojima se ja nalazim, nego krugovima koji danas sebe nazivaju liberalima. Ili mislite u svetu ili u Srbiji? Pa mislim da i u svetu i u Srbiji je podjednako slično. Ovde, ako mislite na liberalno-demokratske snage u Srbiji, mi smo dobili na zadnjim izborima sve skupa, sve tri stranke, 1,1%. Znači, ovde je praktično to nestalo sa političke scene.
Tako da mi vam nismo u konkurenciji. Ne, nisam sigurna da je to baš tako, zato što recimo, evo, koalicija Srbije protiv nasilja je predvođena licima. Oni nisu liberalno-demokratska koalicija. Verujem da sa vaše tačke gledišta bi morali biti veći liberali, ali oni to u istinu jesu u svojoj, u toj našoj političkoj orbiti se jesu tako pozicionirali. U svakom slučaju su daleko, daleko udaljeni od pozicija na kojima smo mi, odnosno nisu im bliski pojmovi kao što su nacionalna država, identitet, prava srpskog naroda. Dakle, oni isključivo insistiraju na građanskoj državi, na građanskom društvu. Ja nisam baš siguran, Milice. Ali nađite mi neku izjavu nekog iz te koalicije koji bi potkrepili svoju tvrdnju. Pa ajte da probamo da razgovaramo recimo o strankama koje su na pozicijama, ajde da kažem, te zelene danas političke... Zelenovića mislite? Ko je tu? Ja ne razaznajem se najbolje u toj koaliciji. Pa ima ih u pozicijama organizacije, kao što su Ne davimo Beograd, taj zeleno-levi front. Nema nikakvu politiku. Iljana Stojković i tako dalje. Nema nikakvu politiku, ni liberalnu, ni nacionalnu. Ja se sa vama tu mogu složiti, ali u njihovim zvaničnim, barem deklarativno se za to zalažu i ukoliko pogledamo recimo njihove stavove, Biljana Stojković kao kandidat za predsednika Srbije koja je istupala u ime konkretno zeleno-levog fronta je svojevremeno pravila demonstracije ispred Patrijaršije, pokrivala spomenik Patrijarhu Pavlu različitim krpama, keceljama i tako dalje, pokušavajući da skrene pažnju na sebe i da istakne neke svoje poruke, vređajući pritom verska osjećanja svih nas koji živimo. Kad smo već kod toga, šta će Patrijarhu Pavlu spomenik? Znate li vi da Kaluđer, da je Patrijarh Pavle mogao odlučiti na to da ne bi dozvolio da se pravi spomenik? Pa to je sada... Monasima se ne prave spomenici. Pa i Sveti Sava ima svoje spomenike. Nije po njegovoj želji. Sveti Sava ima... Osim dogovorena velika nacionalna figura. Znate kako, svaka škola u Srbiji, svaka crkva, pa i mnoge bolnice su spomenici Svetome Savi, odnosno spomenici onome što je on činio, njegovom prosvetiteljstvu, njegovoj težnji i borbi da duhovno uzdigne svoj narod i da ga oblikuje vrednostnim sistemom. Tako da je mnogo važnije da mi u sebi čuvamo to nego što podižemo spomenike, ali spomenici jesu jedan izraz poštovanja, a teško da mi danas možemo govoriti da li bi iko od naših velikana, govoreći i o Tesli, i o Pupinu, i o Milutinu Milankoviću, ali i o duhovnicima, želeli da im se na taj način podiže spomenik. To je sada za polemiku, ali svi ozbiljni narodi podižu spomenike istorijskim ličnostima. Apsolutno, apsolutno. S tim što pravoslavno hrišćanstvo ne dozvoljava ni u crkvi nikakve figure. Može znači ikona, nema pojanja osim crkvenog, nema muzičkih instrumenata, nema figura, skulptura. Znači, to je delimično preuzeto iz Starog Zaveta. Ikone imaju svoj kanon, to može, ali to je, ja to zameram crkve, zameram političkim strankama, što to uopšte dozvoljava. Mislim da je svaki hram svojevrstan materijalni izraz, kao i crkva, i ikonostasi, i ikone, ali zašto da ne i spomenici ili skulpture, su svojevrstan materijalni izraz našeg poštovanja prema duhovnim pastirima. Patrijarh Pavle nije svetitelj, Patrijarh Pavle je nije jedan od nas nije i na neki još način jedan od najbolji od nas. Kad smo već kod skulptura i Patrijarha Pavla, ste li videli vi skulpturu Patrijarha Pavla ispred crkve Svetog Marka? Videla sam. Je li to izraz poštovanja? Pitate me da li je mogla biti... Da li je to uopšte trebalo? Da li je to trebalo da bude uopšte? A zašto vi uopšte trošite vašu energiju pred takvim pitanjima? To je vrlo bitno, to je vrlo bitno. Ikonografija, simbologija... Nisam sigurna da je ono što vas brine, kao što nije brinulo ni one koji su kritikovali spomenik Stefanu Nemanji, ne brine vas kako taj spomenik izgleda.
To već jedino me to brine, ta simbolika. Estetski, pa dobro, estetski, evo, estetski. Ja predlažem da vi kao uticaj na javna ličnost napravite bolji spomenik i sa vlastnim sigurno. Nisam vajar. Niste vajar, ali ste se usudili da komentarišete kako spomenici izgledaju. Ajde da ostavimo to stručnjacima. Nisam ni ja vajar, nisam ni istoričar umetnosti, nisam ni arhitekta, nisam projektovala spomenik, ali smatram da u svakom slučaju svaki grad u Srbiji, svaka varošica treba da imaju spomenike i patrijarhu Pavlu, ali i drugim značajnim ličnostima, jer kako je vreme došlo, verovatno bi mnogo manje osude bilo da smo podizali spomenike nekim starletama ili nekim realitim zvezdama, verovatno se tu niko ne bi javio da to prokomentariše, kao što nisu komentarisali ni to što recimo i dan danas imamo, ne znam, spomenik Moši Pijadi na Kalemegdanu, ali to nije tema. Tema je uvek patrijarh Pavle. Ne znam čime je on zaslužio da se uopšte podizanje njegovog spomenika dovodi u pitanje. Ne, niko ne spori, čak ni ateisti. Ja nisam ateista, treba znate. Samo ne volim klerikalizam. Niko ne spori, samo estetski, osim što patrijarh Pavle to sam siguran, pošto on bi uzoran monah, ne bi želeo da se da gleda spomenike svoje izobražene u bronze, bilo u mermeru, naprosto nije. Ima mnogo načina da se patrijarh Pavle, a ti načini koji su bolji da se njegov duh održi, nisu baš popularni u ovoj zemlji. Pa mislim da je njegov najveći spomenik ispunjenje njegove reči, da budemo ljudi. I ja ću se potruditi da, eto, na taj način odam poštovanje njemu kao jednom od duhovnih pastira našeg naroda. Bilo ih je mnogo. On nije niti prvi, niti poslednji koga smo mi u materijalnom smislu prikazali, kao što su, recimo, na fotografiji ili slici Seobe Srba prikazivani naši duhovni pastiri koji su bili prinuđeni da narod povedu u zbegove. Na taj način i patrijarh Pavle i u ostalom i Stefan Nemanja je imao duhovni deo svog života i on nije bio samo vladar, nego pored svega toga je bio i Sveti Simeon, pa ne vidim razloga da i njemu ne bude podignut spomenik. Opet, osim ovih što bilo što Vučić uradi, što zameraju, Stefan Nemanja treba da ima u Srbiji pre 150 godina spomenik. Ne sad. Koliko pre 2-3? Pa u svakom slučaju, da smo ranije podizali takve spomenike, možda bi smo imali drugačiji razvojni put. Morali bi ponovo, pošto bi komunisti porušili, nego dobro. Ali mislim da je ovde tema kako neko prekriva te spomenike. Dakle, kakav god da je, da li je on urađen, da li je to rešenje najsjajnije ili nije, to je sada manje važno. Dakle, suština je da mi imamo odnos prema njemu, suština je da postoji potreba u našem narodu da se kroz spomene obeleži i istakne njegov značaj. Ali mi ovde imamo problem da neko vodi rat protiv spomenika i to je postala jedna... Ko vodi rat? Pa evo, kao što sam vam rekla. Imenujte. Pa malo čas sam pomenula, konkretno kao kandidat za predsjednika Srbije, gospođa Stojković je prekrivala taj spomenik različitim keceljama sa uvredljivim porukama i videli ste i sami kolika je hajka bila na spomenik Stefanu Nemanji i najavljivali su da će ga čak izmestiti u Marinkovu baru. Ja zaista nisam pratila uporednom iskustvu u drugim državama da postoji takav antagonizam prema sopstvenoj istoriji, prema sopstvenim velikanima, takav prezir, takav palanački duh koji su proglasili za nekim vizionarstvom. Dakle, oni se nama sve vreme, evo ja i ovih dana pratim ovu hajku na devojčicu Pavlinu Radovanović iz Orahovca, koja živi u getu, koja živi okružena trnatom žicom i koja ne može da peva Vuče, vuče, bubo lenja ili Razbole se lisica. Zato što njeno detinjstvo nije kao detinjstvo dece u ovdašnjim školama i obdaništima. Dakle, ona je u getu naučila da peva o svom opstanku, o opstanku svog naroda, o patnjama svog naroda, o borbi svog naroda i njegove težnji da ostane i da bude svoj na svome. I prirodno je što ona u svojoj pesmi ističe te patriotske simbole i vidim da je naišla na osudu od strane određene grupe ljudi koji takođe vrlo često govore o toleranciji, ali ovoga puta nisu iskazali. Možete zamisliti, smeta im jedna devojčica koju su pokušali da na najgori mogući način okarakterišu, ali mislim da je Srbija u ovom času pokazala svoju snagu stajući upravo uz Pavlinu i na neki način pokazali smo da smo mi većina. To je mnogo, mnogo značajno. Pa ne, ja godinama već govorim da je osnovni problem
našeg društva što je mentalitet isti. Znači, i desna je se sklona da takvim ispadima, doći ćemo kasnije do jednoga, ali ova navodno liberala, to su zaista besprizorni potezi. Zašto obratiti pažnju šta devojčica peva? Zašto uopšte? Možda peva Pink Floyd, možda peva nacionalne pesme, to je potpuno nebitno. Sitničavost jedna duha, to je velika, velika, velika nedostatak naša. Vi ste malo čas pomenuli težnju liberala, možda onih pravih ili iskonskih, da se bore za individualna prava. Međutim, ja sad gledam ove novo komponovane liberale, kako oni nastupaju. Iako bi negde trebalo da pretpostavimo da su oni slobodni strelci kao liberali, da su jake ličnosti, da su individualci, da nema neke kolektivne matrice koju će svi da ponavljaju. Ja sam primetila da od početka godine, ali i nešto pre toga, kao da postoje određene direktive, kao da je vatra iz pakla praktično nekog njihovog progovorila, gde oni napadaju osnovne vrednosti srpskog naroda, kao što su Božić, kao što su naše hrišćanske vrednosti, Srpska pravoslavna crkva i naravno Republika Srpska tu nije ni na koji način zanemarena, a u svemu tome se našla jedna devojčica kao telotvorenje lepote našeg duha i našeg jednostavno nepokleka u odbrani naših prava. I ako vi želite ljudska prava, postavlja se pitanje ko će ih garantovati ukoliko vi isključivo promovišete suspenziju države. Dakle, ko je taj ko će tu demokratiju ovde očuvati? Nema demokratije bez države. Dakle, to je svima jasno. Da bi demokratija postojala, mora da postoji organizacija. Ako nema organizacije koju država sprovodi, ko je taj ko će dirigovati društvenim procesima? Da li onda idemo u anarhiju? Ili će tim procesima biti dirigovano s polja? Ako se diriguje s polja, da li iko veruje da će, recimo, Brisel ovde uspostaviti demokratiju ukoliko ona ne postoji ni u samoj Evropskoj uniji? Vi jako dobro znate, recimo, da Evropskom unijom, barem načelno, upravlja Evropska komisija, a da niko ne zna kako se ti ljudi biraju. Dakle, oni se ne biraju na izborima, članovi Evropske komisije. Dakle, oni se tamo postavljaju po nahođenju očigledno određene male grupe ljudi koje upravlja čitavim državama. I sve to podsjeća na jednu vrstu jednog sofisticiranog novog rajha u kome pod izgovorima slobodnog protoka ljudi, robe i kapitala zapravo se guše slobode suverenih država. I insistirajući na tome da oni poštuju različitosti. Oni zapravo uopšte ne poštuju različitosti. Vi vidite da u 21. veku se teži ka tome da svi muškarci i žene potpuno se isto oblače, da isto izgledaju, da imaju iste poglede na svet, da u toj potrošačkoj svesti ne unapređuju svoje neke posebnosti. Dakle, uniformiše se ljudska psiha, ljudska duša na kraju krajeva, ne dopušta se nikakav njen izlet ka nečemu što je iznad dnevne doze prosečnog, koja nam je dopuštena i koja se sve svodi na onu našu narodnu use, nase i podase. I pošto srpski narod nikad nije hteo da živi po toj matrici use, nase i podase, baš sigurni. Pa velika većina nije, nego se propinjao ipak da vidi šta je to iza brega, a ne šta je ono što vidi ispred sebe. Samim tim smo mi na neki način prokazani kao oni koji ruše tu čitavu agendu i pokušavali su oni među nama da nađu te koji su praznovali i upražnjavali ideologiju, hajde da kažem, debelog creva, gde postoji isključivo potreba za materijalnim, za komforom, za jednom lagodnošću, da otprilike ti zbrineš sebe, a ne interesuje te patnje svojih bližnjih, svog naroda, niti šta se dešava sa tvojom zemljom jer je tebi dobro. I iz takvog jednog komfora dolazi do zaista pada imuniteta našeg društva. Kada padne imunitet društva, onda je sve dopušteno, onda nema više vrednosti, onda se dešavaju različite tragedije, svi se pitamo zašto nam se to dešava, a niko zapravo ne otkriva suštinu problema. Da smo mi porazili sopstveni identitet time što smo postali društvo koje u velikom konforu jede samo sebe. To je dobra, odlična analiza, ali vi ste mladi pa ne pamtite ovo društvo. Ja pamtim kao društvo vrlo
posvećenih socijalističkih samoupravljača i članova socijalističkog radnog naroda. Znači, modelovano je bilo potpuno, potpuno prema... Nije otpora bilo mnogo tu, Milice. Vi ne pamtite ta vremena. Vi ne pamtite ta vremena. Znači, društvo je ono što elita napravi od njega. Kako će ga modelirati? Pa, nema dileme da elite najviše utiču na oblikovanje društva, ali se postavlja pitanje kako smo mi došli do toga da imamo takve elite. Dakle, kako smo mi došli do toga da su elite postajali oni koji su bili spremni da se dokažu partiji time što će likvidirati rođenog brata, članove porodice, familije, komšije. Da li je bilo otpora ili ne, ne bih se složila da ga nije bilo, ali je on brutalno ugušen. Vrlo malo, verujte mi, znam, sećam. Mnogi naši ljudi su završili po pasijim grobljima. Kada odete u Lisičiji potok i pogledate u ona lica, u one oči svih onih ljudi koji su poubijani zato što su mislili drugačije ili zato što su njihovi neprijatelji, protivnici ili likvidatori mislili da oni misle drugačije, shvatite da to nije baš tako. Bilo je otpora. Moj otac je radio kao novinar svojevremeno i ja poznajem zaista plejadu ljudi koji su se još u to vreme borili da se čuje nešto drugačije od onoga što je bila oficijalna pozicija tog režima. Ti ljudi su na različite načine ućutkavani. Neki su na kraju pristajali, poprimali te stokholmske sindrome, a neki pak su bili spremni da sve žrtvuju i da ostaju bez posla, ali nisu želili da se odreknu istine. I ne možemo mi očekivati da će u teškim vremenima, kada je represija velika, masa biti spremna da bude prosvećena, da bude svoja i da pruži otpor. Uglavnom, to uvek rade pojedinci. Uvek to rade manjine. I treba imati poštovanje prema tim ljudima, a naravno da mi ne možemo očekivati da u vreme ćoravih kutija, kada nije bilo demokratskih izbora, pa mi nismo mogli ni da znamo. Kako smo mi mogli da znamo kakva je bila podrška komunističkoj partiji kada ona nikada nije birana, ali tako posle rata? Gde smo mi mogli da vidimo koliko bi ona imala podršku na potencijalnim izborima? Ko je za te ljude glasao? Ko je o tome odlučivao? Kako su funkcionisali životi onih ljudi koji nisu želili da budu članovi partije? U kojoj meri su oni bili isključivani iz socijalne komunikacije, iz kojoj meri su oni gubili status svoj. To je sada sve već za razmatranje. U svakom slučaju, ja nisam neko ko smatra da mi danas u 21. veku treba da kažemo sve što je bilo iza nas ne valja, mi pravimo sve ponovo, mi vršimo veliku revoluciju, mi vršimo veliki reset. Mislim da je to loše. Mislim da je to prekid kontinuiteta. Mi kao društvo i kao država imamo kontinuitet u određenim istorijskim okolnostima. Koliko mislite da je kontinuitet države Srbije? Evo, baš fino pitanje. Koliko mislite da Srbija država ima kontinuitet? Pa, u svakom slučaju, veoma, veoma dug. Najmanje možemo govoriti o 1000 godina kontinuiteta srpske državotvornosti. Sada, naravno, sa aspekta današnje... Vidite mi tu već stalno, to mi ne... Šta znači država tvori? Pa potrebe da se država tvori, da se država oblikuje. Pa valjda jednom se stvori. Teško, teško. Ali državotvornost podrazumeva težnju da stvorite državu. Ali u to vrijeme, ako govorimo o tadašnjem konceptu država, ona se bitno razlikovala od današnje države. Bitno se razlikovala. Bitno se razlikovala. Zato i upotrebljavam upravo taj termin. Dakle, tada smo imali srpske zemlje, nismo imali jedinstvenu državu. Imali smo u tadašnjim prilikama srednjeg veka nekoliko različitih centara srpskog naroda koji su bili državni i politički i verski. Morate znati da su u to doba države bile lična svojina cara, kralja, vlastelina. Znači, nije bilo... Koncept naroda počinje sa Francuskom revolucijom. Uglavnom je on vezivan za veroispovest u slučaju. I mi to vidimo po popisima stanovništva najranijim koji imamo na ovim prostorima. Recimo, ako govorimo o turskom defteru, srpski narod je popisivan kao hrišćanski narod. Ako govorimo o nekim drugim popisima, vidjet ćemo da se tek kasnije raščlanjuju ti pojmovi naroda i nacija. Ali nema dileme da smo mi ovde jako dugo i da se mi vekovima borimo da imamo svoju državu i da je to nama pravo vekovima isto tako i osporavano. I sve to može da se sažme u tu jednu sintagmu da smo mi narod koji izlazio na tri mora, a koje pokušavaju da svedu na narod koji izlazi na tri morave.
I nema dileme da Srbija, koliko god da je mala, u očima određenih projektanata ovih prostora i arhitekti ovog prostora je uvek suviše velika, jer oni verovatno da prepoznaju u nama taj neki nerv i taj neki instinkt da se privolimo slobodi i da iz tog instinkta napravimo zaista velike podvige. Govorite o kolektivnim slobodama, jer ovde individualne slobode su na veoma niskim granama. U jednoj meri da, ali ukoliko uporedite to sa društvima u Evropi ili u svetu, složit ćemo se da smo mi ovde ipak slobodni ljudi. Bez obzira na to što se često mnogi od nas osjećaju u svojoj državi kao, kako kažu građani drugog reda, nisam sigurna da je bitno bolja pozicija građana Nemačke, Holandije, Francuske pogotovo. Mislim da i tamo postoji utisak da ni oni nisu dovoljno poštovani u svoje zemlje. To poštovanje se ne izražava socijalnim statusom, ne izražava se to visinom plate. Dakle, nije reč o tome da je neko poštovan svoje države zato što ima dobra primanja. Jednostavno, njegov uticaj na društvene procese, osjećaj da njegovog mišljenja se drži, da neko spolja ne uređuje prilike u toj zemlji ili da određena kasta ne odlučuje, domaća kasta ne odlučuje isključivo u njegovoj zemlji. To je zapravo nešto što naši ljudi žele i naravno ono što našem narodu ovde najviše smeta je ta negativna selekcija. Jer stiče se utisak da na svim instancama nekako najviše pozicije imaju oni koji najmanje vrede. A da oni koji imaju vrednost se sklanjaju po strani zato što ti ljudi koji imaju vrednost, oni nemaju komplekse. I oni nemaju potrebu da budu poltroni, nemaju potrebu da klimaju glavom, nego imaju svoj stav, imaju svoju svojstvenost i autentičnost i kao takvi su u aktualnom sistemu vrednosti prepoznati kao pretnja. Jer ukoliko vi ne želite da budete neko ko bespogovorno sledi svaku vrstu agende, vi ste neko ko ruši određeni stroj koji je postavljen. Pa onda baš ta priča vaša o slobodama je vrlo glimava, jer upravo je, znači, glavna odlika liberalne demokratije koja je, taj pojav je jako profanisani posljednjih 20 godina, to moram priznati, je insistiranje na individualnostima. Znači, na individualnostima koje će imati slobodu odlučivanja po svaku cenu. Ako vi tu slobodu se odreknete da biste dobili povišicu plate ili već promociju neku društvenu ili promaknuće u firmi, onda ste, niste slobodni, onda ste deo kolektiva. Naravno, to nije tako crno-belo, ali uglavnom, ja lično verujem i zato sam politički se opredelio tako kako jesam, da je bitnija lična inicijativa, lična sloboda, nego ta kolektivna prava koja su vrlo abstraktna. Kolektivna prava su, evo, čućete često reč, to je srpska zemlja. Tako nešto ne postoji. Postoji državna, privatna. Postoje kolektivne vrednosti. Postoji kolektivni identitet koji ne isključuje vaš pojedinačni identitet, nego ga upotpunjava. Postoji, samo je bitno koji preovladava. Ajte da mi vidimo, možemo li mi to da pomirimo u 21. veku? Ili moramo konstantno da pojedinca stavljamo nasuprot naciji i naciju nasuprot pojedincu? Ja mislim da je to pogrešan put. Najstabilnije su nacije, Milice, u kojima ima najveći broj slobodnih individua. A koje su te nacije? Pa, recimo Velika Britanija. Oni su i kolevka ove zapadne demokratije. Znači, tu su zaista vrlo je strogo odvojeno privatno od ličnog. Zakone su strogo, znači, zapravo nema privilegovanih pred zakonom u Velikoj Britaniji. Ima još, sad ne listam otac geografski, nigde savršeno, naravno. Znači, mora da se, ne može se, masa izgleda, narod, ja ga zovem masa, izgleda kao nešto moćno kad se okupira kad zime stanu, ali to se raziđe posle 2 sata. Lična inicijativa, lični napori, lični talenti. Ali lični napori... To obogaćuje u ukupnom zbiru celu naziv. Lični napori
su kod mnogih ljudi motivisani kolektivnim ciljevima. Ako postoji samo lično, vi onda isključujete društvo kao takvo. Dakle, ma ne, isključuje, to je pogrešna percepcija. Pa nije, ali ne mogu da prihvatim da je Velika Britanija uzor niti ljudskih prava, niti demokratije, niti sloboda. Prvo, kako vi možete da govorite o slobodi u zemlji koja, recimo, samo zato što ima antagonizam prema Rusiji, ukine sve ruske medije? Zašto vi imate problem da vaši građani čuju i drugu stranu? Ja uopšte ne vidim takav problem. Pušta li Rusija britanske medije u... Ako govorimo gde je nastalo prvo etničko čišćenje, koga je uveo kao pojam, to su Britanci. Prvi genocid u svetu, Britanci. London je u 15. veku nosio epitet grada obešenih. Dakle, sva tri pojma koja imamo, koja su vezana za istrebljenje ljudske vrste, isključivo su vezana za Veliku Britaniju. Tako da nisam sigurna da vam je primer dobar. Možemo govoriti o tome da postoji farsa da su tamo poštovana određena prava, ali ne možemo da prenebregnemo činjenicu da je reč o zemlji koja je zbrisala čitavu jednu civilizaciju. Koju to? Pa kako koju? Šta su uradili u Sjedinjenim Američkim Državama? Čitavu jednu kulturu. Ako vi na tim temeljima gradite svoju budućnost, svoj identitet, svoj pogled na svet, teško da možete nekome biti uzor kao demokratski svetionik. I još jedan je važan moment. Ne možete vi davati sebi za prava da se mešate u nečija tuđa pitanja pod izgovorima da vi na taj način širite demokratiju. Zapravo je u pitanju instrumentalizacija mita. Koji je to mit? Da su oni svetionici demokratije, tu govorim i o Sjedinjenim Američkim Državama i o Velikoj Britaniji, koji sebi na tim krilima daju sebi za prava da mogu da intervenišu širom sveta gde prepoznaju da postoje njihovi drugi ekonomski i politički interesi. Ali i te kako, recimo, ćute o ljudskim pravima u Saudijskoj Arabiji, jel tako, tamo im, recimo, ne smeta položaj žena, tamo ne govore o diskriminaciji, verovatno zbog toga što nemaju svoje političke i ekonomske interese da to čine. Dakle, reč je o jednoj farsi, jednom licemerju. Oni danas govore nama u odnosu prema LGBT zajednici, oni su te iste ljude žive sahranjivali. Znate koja je najveća kazna bila u srednjovekovnoj Srbiji za one koji su, ajde da kažem, u tom trenutku možda smatrani kao lica koja su im bila homoseksualne orijentacije? Nisu im davali da se pričeste. To je bila jedina kazna. A ove su ovamo bacali u kreč. I sad će oni nama da govore, ljude su dovodili iz Afrike i stavljali su ih u zoološke vrtove. Decu su pretvarali u majmune i šimpanze i dovodili svoju decu da ih gledaju u kavezima i da im daju ovako da ih hrane preko rešetaka. Nemojmo sebe podcenjivati. Ostalo, mi smo jedino za vreme cara Dušana imali nešto malo robovlasničkog društva, imao je on one otroke, ali mi nismo imali robove. Dakle, ovde nije postojalo robstvo, nije postojao robovlasnički sistem. I mi umesto da kažemo, čekajte, ajte da vidimo da mi u našoj tradiciji pronađemo te demokratske principe i da kažemo kako je moguće da mi nismo u srednjem veku imali robove, a danas neko pokušava da od ovog društva napravi robovlasnički sistem. Ko? Jer šta je drugo? Morate konkretizovati. Pa, ko? Ne moram konkretizovati zato što je vrlo... to nije odgovor. Da ja mogu da kažem to radi Svetislav Basara, bilo bi mnogo lakše. Ali pošto nije stvar u personalizaciji, stvari u agendi. Ta agenda se ovde sprovodi izrazito posle 2000. godine, ali krenulo je to i mnogo ranije. Dakle, u velikim multinacionalnim korporacijama šta se šalje poruka kao ljudima? Vi ste šrafovi, vi niste ljudi, vi ste tu da obavljate određene rutine i da idete posle toga svojim kućama u koje stižete kasno, bez prilike da se posvetite svojoj porodici, da imate svoju određenu zajednicu. Kako ja mogu biti individua? Ako motam kablove za minimalac, dođem kući u 5 popodne, razmišljam već oko toga kako ću sutra da ustanem, ne mogu da se posvetim svojoj porodici, ne mogu da priuštim svoje deci osnovne stvari, ne mogu da razgovaram sa njima,
ni o čemu, od premora, mukotrpno rad, a malo plaćen. I gde je tu onda taj individualizam? I zašto ti liberali to ne osude? Zašto ne osude, recimo, odnos multinacionalnih korporacija prema zapoznim predstavima? Nemoj da mešati neoliberalizam sa liberalnom demokratijom. Ja govorim o principijelnosti. Nema individualizma ako vama ubijaju ljudskost i vaš karakter. Uostalom, kako je moguće da bilo ko od tih liberala... Imate slobodu da ne radite u tim izrabljivačkim firmama. Čekajte, imate slobodu da... Mi morate, postoji instinkt borbe za životom, za opstankom, za hlebom na stolu. Mili se, možda nije lični primjer. Ja sam u svom životu bio zaposlen samo 4 godine kad sam bio ambasador. Znači, upravo zato da bi sačuvao individualnu slobodu, nisam još u socijalističkoj Jugoslaviji. Ja ovde neću kopati kanale, ja nisam znao šta ću ja biti za 20 godina i da ću moći se zadržati. Ja ovo sam upravno... u te ovre ne ulazim, jer je to odvratno bilo u odnosu na ove Linglongle i tako te, idealno. Ali je bilo odvratno, naprosto, nisam mogao biti za sveže, bonova za topli odbrok i neku platu, da nešto ću raditi. I nešto sam radio. Znači, ima izbor. U svakom slučaju, ne treba osuđivati ljude koji ne mogu da naprave drugačiji izbor. Ja ih ne osuđujem samo kad su pristali su slobodno voljno, milice. Ljudi nisu krivi zbog toga, naš narod jako dugo pati i naš narod jako dugo strada na različite načine. Ne govorim ja. Nema naroda koji ne strada, milice. Pa, ali složit ćemo se da je naš narod, nažalost je to tako. Šta su, prvaci sveta u patnji? Mi smo prvaci sveta, hvala Gospodu Bogu što nismo prvaci u tome. Prvaci smo u nekim drugim stvarima, u tome nismo. Ali jesmo sasvim sigurno visoko rangirani na listi naroda koji su zaista za kratko vreme preživeli različite stvari. I vojnu intervenciju, i političku intervenciju, i sankcije, i nemaštinu, i privatizacije. Za nemaštinu nisu krivi drugi nego nerad. Naš narod je izuzetno vredan narod. Pa ne vidi se po bruto nazivu. Naš narod da nije vredan... ne bi opstao kroz sve ove vekove. To što neka manjina danas želi da živi od nerada, a i živi od nerada, to ne znači da je to gledalo čitavog našeg društva. Naši ljudi su izuzetno vredni i to najbolje pokazuje kada naši ljudi odu u inostranstvo, koliko su tamo jako poštovani kao radnici u različitim profesijama. I kako se brzo uklope u sistem, tamo gde ima sistema. Tako je, znači da nije do naroda i ja ne želim da dopustim da se na taj način naš narod kritikuje, ne zato što smatram da kritika nije dobra, nego zato što nije na mestu. Narod je ideologijom politički. Postoji, naravno, to postoji skupina ljudi istovetne kulture, istovetnog jezika. To je fluktuirajuće nešto. I nije ništa o čemu bi se moglo govoriti kao o celini. Jer unutar naroda, kao što vidimo, postoje razni interesi, razne političke grupe. To je preveliko uopštavanje. I to vam govorim da bi možda mogli da u buduće svoje političko delovanje fokusirate na deo populacije koji će rado prihvatiti vaše političke stavove, a ne ceo narod vas neće prihvatiti ništa, kao što vidimo, sad ste vas svrstao zajedno sa liberalno-demokratskim partijama u taj podcenzusni tor. Ali vidite da to ne menja moj odnos prema narodu? Pa ne znam zašto bi promenio odnos prema narodu. Ja svoj narod volim uvek. Znate, ja ne sumnjam u to. Nije odnos, nisu rezultati izbora, niti rezultati svesti građana, niti su to rezultati koji mogu da utiču na moj odnos prema narodu. Nisam ja Ante Starčević koji je postao ustaški ideolog samo zato što nije dobio posao u Beogradu, pa se naljutio, pa se vratio i krenuo da piše protiv Srba. To uopšte ne utiče ni na kakav vaše emotivne... Nije stvar u emociji. Ja ovo govorim, naravno, emocija postoji, prirodno je da postoji. Neko ko nema emociju prema svom narodu i prema svoje zemlji, to je jedan hendikep.
ne vidim načina, meni je iskreno žao tih ljudi, jer oni ne vole sebe. Kada neko ne voli sebe, on nosi jednu zaista duboku frustraciju. Mislim da ja se obraćam svima zato što sve poštujem. Ali naravno da sam ja svesna da ne deli čitava nacija određena uverenja koje ja imam, niti ćemo se mi oko svega složiti. Ali što ne znači da ja kao neko ko se bavi politikom ne treba sutra da brinem i o tim ljudima sa kojima se ne slažem. Treba da brinem i o njima. Dakle, ovde se konstantno postavlja da neko ko se bavi politikom isključivo se obraća određenoj grupi ljudi i da sutra sa pozicije izvršne vlasti treba da brine samo o njima. E, to ne, to ne, ali morate okupiti svoje ljude, svoje znači, simpatizere, da svi neće dati glas nikome. Nije dobio Staljin 100% glasa. Mislim da ljudi jako dobro znaju zašto se ja zalažem i da tu nema nikakve dileme. Rezultati izbora nisu, zaista nisu odnos građana prema onome što govorim. To je bila jedna, da kažemo, poprilično neta utakmica na kojoj smo se svi takmičili. Pristali na, naravno, nefer uslove i samim tim nemamo prava da danas se bunimo. Ja sam te rezultate primila k znanju. Sasvim sigurno sam iz njih izvukla određene pouke. Verujem da postoje greške koje sam ja pravila, ali mislim da su rezultati izbora pre svega rezultati i medijske zastupljenosti. Jer vidite, na primjer, ja kod vas prvi put sada gostujem, a bavim se politikom jako dugo. Vidim vas ja na televizijama često. Pa, u kampanji me niste mogli videti. Pa ne, zadnjih godina, ne sad kojim zgodom ne znam baš, ali niste baš da ste u medijskom radu. Uglavnom sam postala zastupljena posle izbora, ali to je u redu. I ja ne govorim o tome da bih adikovala, jer nisam od tih koji će sada ići. Mislim da ste čak i na N1-ici gostuvali. Na? Na N1. Na N1 jeste, gostovala sam i na N1 u nekoliko navrata tokom, da kažem, ovog predizbornog ciklusa. Eto, vidite, ali recimo, u prednosti na to, mene ne bi zvala ni mrtvog. Pa niste Bog zna šta propustili. Pa ja sam sve stan toga samo govorim. Ja se odazivam svim medijima, bez obzira na njihovu uređivačku politiku. Da im je bliža vaša koncepcija nego moja. Kao što sam, nisam sigurna, mislim da ste im vi mnogo bliži. Kao što sam došla i kod vas, bez obzira na to što postoje brojni vaši stavovi koji su za mene vrlo problematični, tačnije, problematični su za veliku većinu građana Srbije, ali to su vaši stavovi. I to pokazuje samo koliko je naše društvo tolerantno, jer bez obzira što vi imate, recimo, određene negativne stavove prema Danu Republike Srpske, vas ovo društvo nije odbacilo. Dakle, vi imate... Nemam, opet, uopšta, nemam, kao što nemam protiv Stefana Nemanja ništa osim visine, preterivanje prostakluk. Tako nemam ništa ni protiv Dana Republike Srpske, osim što se koristi, što je jedna jako seoska priredba, sa toga pravi... A zašto imamo, ako sve ide seoska, šta je problem u seoskim priredbama? Zato što ovo društvo ne može da se ostaviti samo na selo. Ne, ovo društvo, kad se ostavljeno na selo, gospodine Basara, je bilo... Ništa, bilo seosko društvo. Pa nije baš tako. Taj srpski seljak je znao da treba da odškoluje barem jedno dete iz svoje kuće. E, tako su nastajale te elite koje je taj srpski opanak odškolovao, pa kada su se vratili, oni su zaboravili da ih je taj opanak odškolovao. Podrazumevalo im se da su oni stigli do Pešte, do Budima, do Beča. Znate, podrazumevalo im se da su sticali ta znanja, ne pitajući se koliko je moralo zemlja da se preore da bi se to njihovo školovanje platilo. Ali da ne ulazimo sada u to, Republika Srpska je naša pobeda. A ja sam vas u više navrata slušala da vi govorite o tome da mi slavimo samo poraze, je li tako? Jeste. Jeste. Smeta vam, kažete, slavimo poraze. Iako ja ne mislim da slavimo poraze, ali evo da vam prihvatim to. Kako ne? A kada, ajde ovako, sada kada slavimo pobedu, jer Republika Srpska je objektivno naša pobeda, ona nije planirana, ona je po svim njihovim projektima nešto što je moglo eventualno da se formira, da je traje neku godinu i da se posle toga skloni, da se po principu unitarne Bosne ona poništi. Vi znate i sami da mi tamo gde nemamo institucije, da mi nismo mogli da opstanemo kao narod. Znate kako smo završavali u nezavisnoj državi Hrvatskoj?
znate kako smo završavali na Kosovo i Metohiji i kako danas prolazimo na Kosovo i Metohiji, gde nemamo institucije. Znači, ako mi nemamo te institucije... Kosovo je direktna posljedica Republike Srpske. Tamo ništa nije dobijeno. To su ljudi koji su u Bosni živeli, nisu oni osvojili neku teritoriju. Čekajte, živeli su naši ljudi na Kosovo i Metohiji, pa vidimo da nije pomoglo. Viša sila. A živeli su naši ljudi i u Krajini. U Krajini je do 95. godine bilo 95% Srba. Je li tako? I je li to pobeda? Ne, to je tuga. To je nesreća i nepravda. Da neko teritoriju na kojoj živi 95% Srba koji tu nisu došli nasilno. I onda pravite Trandibalo Banja Luci kao pobedili smo. Ne, oni nisu došli nasilno. Oni su tu živeli vekovima i bili konstitutivni narod. Nikom ništa nisu uzeli. Nisu oni došli u tuđe kuće pa ih je neko iz tih kuća proterao. Nego su oni iz svojih kuća oterani. Vraćamo se na ovo. Znači, egzodus 200.000 ljudi, koliko je traje? 250.000 ljudi u Oluji. A ne govorimo o egzodusu koji je trajao decenijama. Gubitak Kosova, gubitak života ljudskih. I onda je to razlog se pravi Trandibal u Banja Luci. Pobeda, šta? Pa svakako je pobeda. Ali ajte onda da kažemo ovako, zašto Evropa slavi pobedu u Drugom svjetskom ratu? I tu su stradali mnogi životi. Zašto slavimo pobedu u Prvom svjetskom ratu? Zašto Francuska snima filmove o Jovanki i Orleanki? Zašto Grci slave Leonidu i termopilske klance? Zašto Amerikanci? Ne. Zašto? Zašto slave Amerikanci svoje pobede u Teksasu? Recimo. Zašto slave? Ili čak i određene bitke koje su izgubili. Remember the Alamo, je li tako? Šta kažu Amerikanci? Ja govorim da zašto kažu nema, razloga, sada više nema razloga za slavlje u Srbiji. Da vam kažem nešto. Mnogo ima razloga za jadikovanje u Srbiji, ali postoje razlozi i za slavlje i jedan od tih razloga jeste Republika Srpska. Zato što je Republika Srpska opstala i opstaće. I zato što je za tu Republiku Srpsku i za to slavlje i za tu priliku da mi imamo šta da slavimo. Mnogo ljudi dalo svoje živote. I ako vi već idete sa tom predikcijom, ajde da ih pitamo šta bi nam oni danas rekli. Ja vam tvrdim da bi svih tih 30.000 Srba koji su svoje živote usadili u temelje Republike Srpske bili ponosni i rekli vredela je naša žrtva kada vidimo da danas slobodno mogu da koračaju naši potomci gradovima širom Republike Srpske i da se ne stide zbog toga što su Srbi i da se ne plaše da će završiti u nekim jamama ili da će im neko promeniti. Jeste li vi, osim Banja Luke, bili u nekim manjim gradovima? Bila sam mnogo puta. Pa nije mi to baš nekakva radost i prosperitet. Oni su ponosni ljudi, oni su naučili da žive u teškim materijalnim uslovima. Republika Srpska nema sve elemente države i samim tim ima probleme sa ekonomskim opstankom, ali u svakom slučaju ti ljudi žive pristojno i žive dostojanstveno i bez obzira na to što im nisu visoke plate i penzije, a dobro znam kolike su, bez obzira na to oni su ponosni na Republiku Srpsku i svi oni, bez obzira na to koje političkoj stranci pripadaju, da li su glasali za opoziciju ili su glasali za vlast, tamo dana slavili dan. Imali ako tamo nema, pa čepite, ti izbori su tamo prilično neizvesni bili. Pogledajte rezultate drugog kruga predsjedničkih izbora. Dakle, tu pokazuje se i jedan vid političkog pluralizma na stranu ko koga podržava, ali tu funkcioniše politička, partijska scena potpuno... Meni je prilično to monolitno. Ima stranaka, naravno, ali duše nije ni ovde nešto šaroliki. Ovde je manje više... Nije monolitno, pa čekajte sa nekoliko procenata. Gospodin Dodik je pobedio protiv kandidatkinju Jelenu Trivić. Dakle, tu pokazuje da ta zemlja ima demokratski kapacitet, da se tu dešavaju procesi, da se tu dešava politička polemika. Mi to treba da pozdravimo i da kažemo da je to jedno sazrelo političko društvo, možda u nekim elementima i da se ugledamo na njih. Ali ono što vam tvrdim, Dan Republike Srpske nikoga ne vređa, osim one koje vređa sama Republika Srpska. I uopšte ne treba oko toga praviti bilo kakvu diskusiju i polemiku. Ljudima treba čestitati taj Dan Republike Srpske, jer je za njih najvažniji datum u godini. Našem narodu, ljudima koji su naši sunarodnici, dakle, nije to tamo neko pleme, pa mi sada se snebivamo i zgražavamo. To su naši ljudi koji mnogo vole Srbiju,
koji prate recimo i vašu televiziju i vašu emisiju i neke druge emisije, tim ljudima to treba čestitati, ne vređati ih. Ta proslava je bila više nego dostojanstvena, ni nalik bilo kakvom vašaru, niti bilo čemu kako je ovde o tome govoreno. Ja sam bila, odmah da vam kažem, vrlo, vrlo dostojanstveno, prigodno, sa merom, bez bilo kakvog vulgarizma, vređanja, primitivizma, zaista na najozbiljnijem i na najvišem nivou. Pravo da vam kažem, ja te državne proslave i kad su na najvišem nivou, ja, to meni nije nešto što čime bi se oduševio, ali ovo je bilo na poprilično ovako jedno... A šta vam je tačno zasmetalo? Nisam ne odgledao se, gledao sam neke inserte, pravo da vam kažem, malo... Pre svega, liči mi na seljačku kopiju parade u Moskvi. One ruske šapke koje su tamo prenesene. Nekako sve kao Stefan Nemanja. Sve izgleda više nego što jeste. Sve nekako, ne znam, operetska jedna atmosfera. Ja nisam primetila da izgleda kao kopija, ali u svakom slučaju sve parade, sve vojne parade liče jedna na drugu. A da li sve vojničke kape liče jedna na drugu? Zašto ona... Pa liče, pa nemamo mi mnogo vojničkih kapa različitih koje se pojavljuju na ovim prostorima. Nije srbijanska vojnička, nije šapka, to je kopija ruske šapke. Obrate malo pažnju. Obratit ću pažnju sledeći put, ali i da je ruska šapka, pa zašto da ne? Pa i ruski vojnici su ostavili svoje koste po visu. Svaki narod treba da ima svoj nacionalni izraz i u vojnim kapama. Nosili su naši preci i fest na glavi, ali su ostali Srbi. Znači i ova, nasledili su Titove šapke, imala je srpska vojna, lep dizajn uniformi. Znate šta, mnogo je važnija glava nego šapka. Apsolutno. A šapke smo mi menjali... Ali nismo menjali svoju svest. Milice, hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama, bilo mi je zadovoljstvo i u svakom slučaju, što se tiče ovog vašeg crvenog kartona, ja verujem da ćete ga jednom prilikom, barem jednom, dati nekome ko je protiv našeg naroda. Huškali su me da dam vama, ali ja to nisam naravno radio. Hvala još jednom. Hvala.